Slađa Lazić-Bošković sinoć je napustila elitu nakon što nije uspela da osvoji više glasova publike od Milene Kačavenda i Bojane Pavlović. Slađa je u studiju napisala pismo koje je danas stiglo na adresu Bele kuće. Učesnici realitije su se šokirali kad su čuli ko je novi vođa i ko će vedriti i oblačiti manjem narednih 7 dana. Novi vođa Jeca Marinković, pozdrav za Danku, Lady, Di Stefu, Bojanu, glasilo je slađeno pismo koje je pročitao Ivan Marinković, prošlonedeljni vođa. Kako je došlo vreme za podelu budžeta, Jelena Marinković, svi sukućani su se okupili oko crnog stola i čekali da čuju Jelenin komentar, dok su Maja Marinković i Stanislav Krofak ostali u pubu da odspavaju. Podala budžeta, a oni spavaju, glasio je komentar uz ovu fotografiju. Kako je nedozvoljeno spavati tokom emisije i sabotirati program, nema sumnje da će Maji Stanislav biti žestoko kažnjeni zbog nepoštovanja podele budžeta.